ko će naslediti tron. Britanija je izglasala, ovaj princ je miljenik naroda, iako je kraljica Elizabeta II još uvek dobrog zdravlja, s obzirom na njenu 95. godinu, britanska javnost i mediji već se bave pitanjem ko će naslediti tron. Iako je kraljica Elizabeta II još uvek dobrog zdravlja, s obzirom na njenu 95. godinu, britanska javnost i mediji već se bave pitanjem ko će naslediti tron. Prema kraljevskom protokolu, princ Charles je sledeći, ali to ne znači da šira javnost nema drugih preferencija, iako se očekuje da će Elizabetin 72-godišnji sin Charles postati sledeći kralj, spekuliše se da bi, s obzirom na njegove godine, mogao da abdicira. Ako bi Charles abdicirao, mogao bi titulu preneti na svog najstarijeg sina, princa Williama. Prema podacima Unilada, između 13. i 15. oktobra sprovedena je online anketa, a učestvovalo je 3043 Britanca. Korišćen je dvostruki uzorak ljudi u poređenju sa uobičajenim anketama. Podaci su postavljeni kao reprezentativni za ukupnu odraslu populaciju. U istraživanju je ljudima postavljeno nekoliko pitanja, poput toga da li, prema njima, lekari opšte prakse imaju previsoke plate, slažu li se sa pasošima COVID, a ili koga žele kao naslednika prestola posle kraljice Elizabete II, a rezultati ovog pitanja nisu toliko iznenađujući. Otkrili su da 30% ljudi želi princa Charlesa za naslednika prestola, ali je još veći broj želi princa Williama, kojeg čak 41% hoće kao drugog kralja. Prema rečima kraljevske autorke Ane Pasternak, ova želja javnosti ne mora biti tako daleko od stvarnosti. Za časopis Vanity Fair ranije ove godine, rekla je da je uverena da bi putanja britanske monarhije mogla biti posledica nedavnih nesigurnih događaja. Stoga je priznala da nije 100% sigurna da ćemo videti Charlesa kako se popeo na presto. Prema njenim rečima, princ Harry i Meghan Markle izazvali su u Britaniji nešto toliko fundamentalno da je promenilo lice Britanije i monarhiju, jer bi arhaična institucija mogla da se uruši. Prema njenim rečima, kraljevska porodica opaža javno mnjenje i možda će smatrati da je prikladnije da William sledeći stupi na presto, jer je mlađi ljudi se znaju više identifikovati s njim. Istraživanje je takođe postavilo pitanje kako ljudi doživljavaju pojedine članove kraljevske porodice. Dok se princ William i princ Charles doživljavaju najpozitivnije, princ Harry i Meghan Markle se doživljavaju najnegativnije.